Dobro večer, dobrodošli na tribinu na kojoj ćemo govoriti o bezbednosti na internetu. Večeras će sa nama, vi ste naučili obično da ja i Peđa govorimo o tim stvarima koje su zanimljive ili aktuelne na internetu, a večeras imamo i stručnjaka za bezbednost na internetu, čoveka koji je napisao mnoštvo radova na tu temu, bio je na mnogim tribinama, učestvovao u televizijskim i radio emisijama. Obično mi pod tom bezbednošću na internetu podrazumevamo zaštitu naših ličnih podataka, mailove, ne znam, nija Facebook profile i ostale stavke. Međutim, to je jako širok pojam i mi bi mogli praktično da držimo čitav niz tribina na tu temu koliko je zaista tu velika problematika. Recimo, ono o čemu se kod nas počelo u skorije vreme govoriti, pisati po medijama, to je internet nasilje, pogotovo kod dece i tinejdžera. To je takođe deo internet bezbednosti, međutim, stariji ljudi, oni koji nisu toliko prisutni na internetu, roditelji pre svega, o svemu tome jako malo znaju i onda ne mogu ni da adekvatno reaguje na probleme koji se tu dešavaju. Internet, iako je virtualan svet, on je ipak svet realan u kome postoje realni ljudi i ti realni ljudi kao i u realnom svetu mogu biti problematični. Tako i na internetu ljudi mogu da prave probleme svojim bližnjima ili ljudima koje ne poznaju i to je ono što će biti deo teme o kojoj ćemo večeras govoriti. Ja bih sad prepustio reč Peđi, pa će posle toga govoriti Aleksandar. Hvala, Željko. Dakle, ajde, ja ću danas da govorim iz moje druge struke, odnosno psihologije. Danas nisam više kao neko ko se bavi psihologijom. Za početak, internet je onoliko bezbedan koliko ga vi učinite bezbednim. U pogledu ovoga što je Željko malo pre rekao, a to je bezbednost vaše dece na internetu, bezbednost vaših podataka i tako dalje. Neminovno je da mi ostavljamo svoje podatke na društvenim mrežama kad otvaramo neke nove naloge, kad otvaramo e-mail i tako dalje, kad razmenjujemo bilo kakve podatke, čak i onog trenutka kad se dohvatimo mobilnog telefona i kad želimo da sačuvamo svoje kontakte negde na internetu, na nekom cloudu, mi smo dužni da svoje podatke ostavimo kako bismo ono što nam je bitno zapravo sačuvali, jer mi kad menjamo telefon, što se sad sve češće i češće dešava, jer se telefoni prave tako da se menjaju na godinu, dve dana, ono trenutku kad promenimo telefon zarad našeg nekog ličnog olakšanja, mi ćemo uzeti telefon, ukucati svoj e-mail i zahvaljujući našem e-mailu na kom su svi naši podaci, mi ćemo pratiti nazad i svoje podatke koje smo imali na prethodnom telefonu, zahvaljujući, eto, internetu. E sad, da se vratim na ovo što je Željko malo pre rekao, cyberbullying, odnosno nasilje na internetu i koliko su naše deca zapravo zaštićena od tog nasilja. Zaštićena su onoliko koliko ih mi obrazujemo da budu zaštićena. Znači, nasilje na internetu svakako postoji i od toga ne možemo pobeći, možemo mu se suprotstaviti. Ne nužno suprotstaviti se u smislu da ga ugasimo u potpunosti, nego u smislu da nas ne dotiče. Tako isto, iako deca jesu u psihološkom smislu, ajde da kažem, manje stabilne ličnosti od nas koji smo već odrasli i mnogo su podložni nekim psihološkim povredama i traumama, ali sa druge strane, mi ako detetu objasnimo da ta neka druga osoba sa neke druge strane, nekog drugog ekrana, to radi iz nekih svojih ličnih pobuda, iz nekih svojih ličnih razloga, ne nužno zato što njemu zaista misli zlo, mislim da zapravo je to jedini način da mi svoje dete zaštitimo u nekom smislu. Kao što rekoh, podaci koje ostavljamo na internetu su u stvari alat drugima koji žele da se
kako da se izrazim, da ozlojede naš internet integritet, kako ružna rečenica, zahvaljujući ove dve poslednje reči. Znači, oni koji žele da nas ocrne na internetu, mi njima, zahvaljujući onome što ostavljamo, dajemo alat za to. I jedini način da zapravo niko nema alat za nešto da nas nekako ozlojedi ili ne znam je šta, je da zapravo da se ograničimo od postavljanja nekog potencijalno promiskuitetnog materijala, bilo kakav, u bilo kom smislu. Pre nego što prepustim reč Aleksandru, samo bih dodao još da na vama je u suštini da li ćete vi da se bavite paranojom na internetu, znači da li ćete paranoisati o tome da li vas neko posmatra, da li neko prati vaše zapise, da li neko prati šta vi postavite na Facebooku i tako dalje, svakako prati, odmah ću vam reći. Svi mi imamo nekog ko nas posmatra i na osnovu nekih ključnih reči se negde tamo pale lampica i neko će, kad se spomene određena ključna reč, nacizam, fašizam i slično, da zapravo proveri šta smo mi napisali u tom kontekstu i da proveri da li je to uvredljivo ili nije. I sad bih prepustio reč Aleksandru. Hvala. Dobro večer, prvo ovako ukratko da se predstavim. Ja sam do pre par meseci radio, bio sam u odeljenju MUP-a u vezi regulisanja kompjuterskog kriminala i tu sam praktično radio na dečoj pornografiji na sektama. Sada sam u nekoj drugoj organizaciji ili u istim tim sferama. Znači, radim na suzbijanju sektašta na internetu. I isključivo što se onih organizacija koje deluju online. Pa će ja iz mog nekog, iz moje te neke perspektive, u stvari sam i pozvan, tako Željko, onda da kažem koji su potencijalni rizici i šta je to gde mi, koji su to trenuci gde mi otvaramo u stvari vrata. Sad Peđa je malo pre spomenuo i decu, ovde smo mi odrasli, a imamo i umražene probleme i mi odrasli koji imamo decu, pa smo sad svi nekako u toj zbrci pronađeni, ali u stvari internet sad, eto, poslednjih 20 godina, koliko je se razvio, ranije nije ni postoje, tako da smo mi svi sami zatečeni ovaj nekim stvarima, jednostavno nismo znali što možemo očekivati i naravno da su određeni elementi zloupotrebljeni. Pa bih prvo sada da naglasim ostvar i Peđa koju je spomenuo oko paranoje i svega toga. Mi možemo pričati uvijek o tim teorijama zavere i nadzor postoji i sve, to je jasno i u principu ja tu hoću samo da rezimiram da to nas uopšte ne mora da brine. Facebook, svaka društvena mreža, Gmail i tako dalje, sve to deo nekih velikih korporacija, sve se to analizira i gleda zarad nekih drugih ciljeva, korporativnih ciljeva, ciljeva nekih strategija svetskih, geopolitičkih i tako dalje. No, mi imamo i neke sad podatke da su i određene analize vršene, zahvaljujući podacima i sa Google i sa društvenih mreža i tako su praktično dobijene neke političke mape određenih naroda i strategije kako uticati na te narode i tako dalje. No, nas bi po meni trebalo da deluje ovaj mnogo manji deo interneta i mnogo manji deo te naše lične privatnosti. To je kada smo mi u pitanju šta nas može sad sačekati konkretno i direktno, gde mi možemo sad tu biti iskorišćeni, zloupotrebljeni i kako naše deca mogu da stradaju. Tako da, u stvari, ovaj današnji internet se zasniva na društvenim mrežama uglavnom, tako da sam čak sretao i neku omladinu, jel, decu od 10 godina koje nemaju veze sa internetom, u stvari njima je internet pojam društvena mreža, to je Facebook. I ne znam za ništa drugo što se tiče interneta, eventualno YouTube i naravno igrice. U principu, hoću da kažem da deca uopšte nisu prvo ni upućeni šta je internet i sve to njima neka velika globalna igrica. Greška. Znači, to je prva stvar vaspitanja potpuno loše postavljena, zatim oni ulaze u određene rizike, a zatim naravno i stradaju, pa smo imali i samoubistva i ubistva i silovanja i svega i svačega, tako da imao sam jedan slučaj devojke od pre 4-5 godina, čini mi se 24 godine devojka iz Kamenice koja je silovana zato što je preko društvenih mreža upoznala nekog
neku osobu, odala mu sve svoje podatke, čovjek, pošto je ona radila u jednom fitness centru, znao je do kad radi, gde radi, tako dalje, i našao je i uradio to što je uradio. Znači, u principu, niko tu nije spašen, odnosno, i što je Peđa spomenuo, internet je onoliko bezbedan koliko ga mi sami napravimo, odnosno, verujem da jedna zrela odrasla osoba kada sretne nepoznatu osobu na ulici neće reći sve o sebi, pa tako treba da bude i na internetu, međutim suština nije tako, to sad iz psihologije ljudske prirode izgleda i izgleda se više otvaramo na društvenim mrežama i samim tim upadamo u te rizike. E sad, kada su društvene mreže u pitanju, gde su tu nama konkretni rizici? Osim ovog pomenute, ovog tragičnog podatka što sam sad rekao, zaista ona nije usamljeni slučaj što se tiče samog Novog Sada. Tu su razni drugi slučaje i maloletnika i odraslih ljudi, ali uglavnom suština jeste upoznavanje i rizični kontakti putem interneta, što sad možemo ostaviti nekoj ličnoj proceni, ali ono što ne može možda da bude ni naša lična procena, to jest možemo da budemo dovedeni u zabludu ili prevareni, a društvene mreže to najčešće koriste, tako da na neki način legitimno smo prevareni od strane raznih sekti, paraverskih, parareligijskih organizacija i budemo uvučeni u tu neku priču. To je jedan veoma onako rasprostranjen i opasan segment koji u principu, mogu da kažem i po procenama MUP-a, zauzima 80% čak rizika na internetu, znači sekte i društvene mreže. To je neverovatno koliko ljudi su skloni da poveruju. 80% od ukupnog, znači, kompjuterskog kriminala, računajući na račune bankarske prevare i tako dalje, nego isključivo ovako rizici jedan na jedan, znači na ličnom nivou. E, tu su uvučene i deca, ali naravno i odrasli. Oni 20% otpada na te rizične kontakte i na neke finansijske prevare, tipa imam dobar auto, sad treba da ga uvezem, platite 3000 evra, dobijete Audi A8, dole stiže preko granice za 2 meseca, samo mi dajte pare i odakle ti auto i neka firma iz inostranstva hoće se otarasi svog nekog voznog parka i eto, stižu vozom. Naravno, ljudi uplate 2-3 hiljade evra, auto nikad ne dođe, a ovaj kome da pare se nikad i ne nađe. Tako da to su onako neke najbanalnije vrste prevare i to se stvarno mogu da kažem, to je isključivo na nekom ličnom nivou, ne smijem sad da kažem da se usudim grubo reč gluposti, ali neke ludosti lične, da li će se neko tom čovjeku poverovati ili neće, naivnosti i tako dalje, ali to mi sad već i naivnosti dovoljno slabo da sad neko meni nepozna dođe i kaže daj mi pare, dobit ćeš ekstra auto koji vredi 18 puta više i da ja poverim u tu priču. To je prosto neverovatno. Ali u što sve ljudi na društvenim mrežama veruju, to je to. E pa, upravo to. E sad da, nažalost, ljudi stradaju od svih tih stvari i sad je blaža varijanta ukoliko je to stradanje na materijalnom nivou i ako se tu završi. Ja bih sad volao, pošto ovde imamo određenu publiku, mogu da pričam i o više stvari, pa ukoliko nas, to jest vas, interesuje i taj deo o dečjoj psihologiji, možda i rizika kada su deca u pitanju interneta, možemo to da spomenemo i da se bavimo tom temom, ali ne bih takođe da davim, ukoliko vas to ne interesuje, imamo i ove teme za odrasle ljude. Tako da ja ću krenuti jedne i druge, a vi posle pitajte sve šta vas interesuje. Imam iskustvo i s jednim i sa drugim, nažalost, kažem, iz tog mog 10-godišnjeg rada u MUP-u. U principu, ajde da uzmem ovaj odrasle deo internet populacije. Spomenuo sam sekte, paralereligijske organizacije i razne druge stvari koje su sad tu pecaju ljude na krajnje perfidne načine. Imamo, volim da ih ovako spomenem, imam listu od nekih 32, čini mi se, organizacije koje danas deluju na Facebooku i koje su potpuno otvorene za kontakt i ljudi im veruju i pridružujemo se. Jedna od tih je, na primjer, popularna grupa Vortex, koje ljudi prate, one nastali iz sajentološke sekte praktično, to je neka podgrupacija sajentologa, pošto su i oni kada su organizovani, imaju osnovnu organizaciju, manje više sve velike sekte tako funkcionišu i naravno da se međusobno oni tu posveđaju, pošto je jedini cilj novac, nekima ne odgovara ta podela novca, onda oni stvaraju, organizuju neku podsektu, podgrupu osnovne te parareligijske grupacije, osnivaju svoje podgrupe i tako je od tih nekih podosnivanja nastao dotični Vortex, dosta popularan preko Facebooka.
Zaista slatkorečive priče i prosto je teško čak i ne poverovati u neke stvari, obzirom da se i vezuju za neke priče iz Evanđelja koriste se religijskim podacima i drugih vera koje se mogu pročitati, naravno i u zvaničnim knjigama, pa i u Bibliji i drugim religijskim zajednicama. Koristit će se tim navodima, praktično ostvaruju kontakt sa ljudima i posle toga dolazi ono što dolazi. Tako da, evo, imam i lično iskustvo jednog mog prijatelja koja je već preko, ja mislim, će sad biti 15. godina, kako je u sekti. Prva sekta koja je osnovana u Srbiji, koja je u stvari počela da radi, funkcioniše preko interneta u Srbiji, je Sanatan sekta. Tako se zovu, oni su počeli još dok je postojao onaj dial-up internet, putem maila da šalju neke toplorečive poruke o Bogu, o spasenju i tako dalje. Ljudi su se stvarno pecali na to. To vodi jedna žena iz Beograda, kompletnu sektu, i to moram da kažem da je jedina sekta koja je zakonom zabranjena. Nju je, čini se, 98. godine Rasim Ljajić zabranio zakonom, i ona je u Ustavu zabranjena, u Ustavu Srbije. Eto, nešto dobro je od ovih vlasti. Ali u suštini ta zabranjena sekta i dan danas deluje, bez problema. Ona je zabranjena u trenutku kada su u jednom selu u Beogradu otkrili kuću u kojoj su vršili neku inicijalizaciju, pa su tu navodili ljudi na samopovređivanje i na neke već teške, na neka teška krivična dela. Tako da u principu zbog toga su zatvoreni prosto kao jedna satanistička sekta, ali neverovatno je da su počeli i dan danas deluju na tom nekom primeru lepog religijskog ponašanja, topline, zajednici i tako dalje. I ljudi se i dan danas uvlaču u tu sektu. Naravno, i dalje na internetu čak i postoje pod imenom Sanatan, mada im sajt nije takav. I u suštini, što se tiče odraslih, uglavnom, kažem, 80% odrasle populacije će biti uvučeno u tako neke priče. Zavisnosti od njihovih ciljeva bit će na kraju prevareni. Da li će im biti uzeti imovina, da li će svojom voljom predati tu imovinu, ili će, evo, ko moj prijatelj, biti zaposlen na jednom dobrom mestu, pa će od 90% svojih prihode davati dotičnoj sekti, ostavit će opet svoju imovinu u njima i tako dalje. To su sve u stvari neke prevare za koje naš zakon praktično ne može da deluje. One su nevidljive, provlače se ispod radara. U principu, ako ja danas poklonim nekom svoje imanje, kuću, dobrovoljno, zakon tu ne može ništa. To što su oni meni govorili da ja verujem u ne znam šta i tako dalje, da imam neka njihova religijska shvatanja, to je moj isključivo problem. Oni meni pričali, ja njima verujem, ja njima poklonio, i to je sve jedan na jedan, zakonski potpuno čisto, i zanimljivo je da tako i funkcionišu. E sad, problem u tome, odrasli su, znači, jedna priča, i znamo da se tu ljudi u stvari na društvenim mrežama i u stvari u vezi tih prevara na internetu i svih tih rizika, pa koje su čak i opasni po život, uglavnom hvataju iz nekih socijalnih problema. To su finansijski problemi, traganje za poslom, rešavanje nekog bračnog statusa i tako dalje. Znači, uglavnom ti je egzistencijalni problemi koje mi želimo da rešimo na jedan onako brz, instant način. I u principu zlonamernici, pa i sekte koje sam pomenuo, će ih u stvari tako i predstaviti. Ponudit će nam posao, zarad ne znam šta, i zarad pa čak i našeg života. Evo, zanimljivo je da pomenem još jedan primer, to je bilo 2011. godine. Kombinacija, evo, odraslih ljudi, ozbiljnih, odgovornih ljudi i dece, gde je jedna beogradska gimnazija, profesor iz beogradske gimnazije, pronašao sajt, instituciju, organizaciju neku u Italiji, koja se bavi praktično nekim dodatnim radom sa decom tokom raspusta, što je bila izuzetna prilika za neke novce da se spakuje jedno odeljenje dece, pošalju u Italiju sa tim nastavnicima i da tamo steknu neka nova iskustva, da samo sarađuju se sa drugom decom iz svoje oblasti i tako dalje. E sad, zanimljivo je to bilo što je odrasla osoba to sve organizovala, uprava škole to sve dozvolila, potvrdila, i kada su već počeli uveliko da skupljaju novac, Bogu hvala, neko se od roditelja zapitao, čekajte, a ko je ta organizacija?
E, tu je počela cijela priča. U stvari se na kraju ispostavili da preskučim, sad sve je jedan segment koji traja mesec i po dana, a završi se tim što je u Italiji uhapšeno preko 45 ljudi u Veroni uhapšeno koji se bave dečjom pornografijom i pedofilijom i trafikingom. A u Srbiji uhapšeno još preko 20 ljudi koji su povezani sa tom organizacijom. E sad vi vidite kao o čemu se radi. Naivnost jednog čoveka, odnosno kompletne jedne naše prosvetne institucije, na kritiku možete instituciju kao to, ali jednostavno toliko su dobre te prevare da eto, zaista treba dobro proveriti sve te podatke. Da bi oni skupili autobus dece, posle ih u Veronu i ta deca na kraju završe po Italiji, Holandiji i nekim drugim zemljama praktično kao robije. U suštini je spašeno u tom trenutku tih 50 i nešto deca koje su trebali da odu. Prevare, dakle, na internetu mogu da budu zaista kobne. I sad, kako mi odrasli se spasimo? Naravno, tako što ćemo za nas prevashodno napraviti taj bezbedni internet i nećemo verovati svemu što vidimo. Ja sad, u stvari, mogu samo da navodim primere, pošto nam je vreme kratko za neku veću raspravu. Ali iz ovih primera želim u stvari da vam predstavim koliko to može da bude opasno i rizično. S druge strane, može da bude banalno. Pa tako sad da se vratimo malo na ovu mlađu populaciju, gdje su maloletnici dosta interesantni, to je naravno adolescenti. Sekte su tu opet u značajnoj ulozi gde oni njih hvataju na razne načine, upoznavanje, putovanja, posao preko raspusta, posao posle završene škole, fakultete i tako dalje, pa će deci ili završiti u sekti ili u trafikingu. To je sad jedna varijanta. Druga varijanta je da ih u stvari navlače na neke psihoaktivne substance, jer prosto žele da naprave trgovinu od toga. I tu su, verujte mi, uvučene da deca već od četvrtog razreda osnovne pa nadalje. Neverovatno da postoje, eto, deca koje u četvrtom osnovne, a ima se iskustvo i mlađe deca, dovoljno već znaju da se koriste internetom i servisima na internetu, a da u isto vreme imaju roditelji koji su potpuno nezainteresovani za njihovo ponašanje na internetu. I sad, u stvari mogu da kažem da internet za tu decu, naravno, bezbedan onoliko koliko su njihovi roditelji svesni. U stvari, posle 10 i više godina rada na svemu tome, uvek se svodila priča kada su deca imali letnicu u pitanju, pa treba da gledamo roditelji u stvari. I onda je uvek ispala mala i grupa priča na nekim tribinama da sad ja pola sata sedim i kritikujem roditelje, da uopšte ne pričam o temi, nego da se tu izvuče stvar da je vaspitanje u potpuno pogrešnim odnosima, da su ta deca potpuno raspuštena, a roditelji su čak imali neku vrstu i brige i svesti o toj bezbednosti i tako dalje. Međutim, ne dovoljno. Jer dete u jednom trenutku kada se dovoljno uvuče u tu priču, ona će postati samostalna. Roditelj počinje da veruje detetu i tada nastaju problemi. Deca kreću da se uvlače u razne grupe na internetu. E sad, na koji način? Jedan od dobrih načina jesu igrice, osim što su štetne, naravno, besmislene. Sad da neko dete od, ne znam, od 5 godina do 15 godina sedi 6 sati i gleda neku igru, što je još kao neko optimalno vreme, obzirom sviđa decu i koja to radi po 12 sati. Znači, evo ga. Znači, slučaj da dođe kući, ne znam da si ti taj bio iz škole, dođe kući i kaže ujutru je legao u 4. Došao kući u 1 iz škole. I da dođe, znači to su strašne stvari, ja ne znam šta ti roditelji misle, ali oni misle, to je ona priča, tu mi u sobi, bezbedan je i ćuti i radi i na kraju ne cima, ne smeti i tako dalje. Imam troje dece sad od 2 godine do 15 godina, pa u tim rasponima imam sad i već neke iskustva šta i kako sa tom decom. Pa sam uspeo sa eto najstarijim sinom da izvučem neke dobre stvari svega toga, u stvari da mu obesmislim igranje igrice, da on shvati da to nije ništa naročito i praktično kad je on sam u tom trenutku prihvatio da to besmislica jedna velika, prestoje da se bavi igrama na taj način. I dan danas on igre, ali one neke hitre, tipa vožnja autića, tačka via crtu i tako nešto, te adrenalinske igre gde se on istroši za 15-20 minuta i njega više ništa ne interesuje. Ove strategije, bukvalno sam sedeo s tim dok je on igrao, ja sam mu pričao kako to je besmisleno, kako to je dosadno, kako je naporno, kako nas posle bole oči i tako dalje. Dva put smo seli, po 2-3 sata odigrali igricu, on više treći put nije hteo jednostavno. Jer bilo mu je zaista besmisleno. Ja više nemam problema, zaista on sad nema Android telefon, nema kompleks u školi zbog toga, ne zavitlavaju ga drugari i tako dalje, zato što pokazuju neke druge vrednosti, ali u suštini kod kući ima tablet, nije mu zabranjeno, puštamo i baš sad kontrolišan krenuo raspust, evo ti tablet, ode u 9 u sobu,
gasimo svetlo kao neko spavanje, mogu u krevetu provedu vreme. Ja se privatizujem, ali to je neke moje lične iskustvo sa jednim, eto, 15-godišnjim, pa mi je najbolje zbog toga da kažem. I rekao, Ilija, šta radiš kod kuće, šta sad ti radiš? On hoće se zvuče u sobu, sluša neke istorijske emisije. On sluša 2 sata neke emisije koje je našao na radiju, koje ga zanimaju, ali gledam ga, našao je celu arhivu. Hoću da kažem da je našao najzanimljiviji deo interneta, ali moramo biti taj deo interneta predstavljen. Ja sam u stvari shvatio davno da roditelji povezuju decu i kompjuter samo uz igrice, ne predstavljajući im uopšte onaj drugi deo, Google Earth, zakon za dečake, pa i za devojčice. Strašna stvar da ih privučete, da im odvučete pažnje od bilo koji drugi sadržaj. Time kad se oni zaokupe, zaista to je jedna zanimljiva stvar, treba ih pustiti da uživaju u tom. E onda će oni zaboraviti na igricu, pa će se skoncentrisati na ovo, pa će naći drugi sadržaj i tako dalje. I naravno uokviriti ih u neko vreme koje je racionalno za njihovo godište, pola sata, sat i tako dalje. To sad svako ima neka svoja pravila. Mi smo imali pravila da se vikendom koristi račune po sat, sat i po, i to je maksimum. Subote, sat i po, nedelje, sat i po, ranim danom se ide u školu i sportovi, nema prosto. To je, kompjuter je moj alat s kojim ja radim, nije to neka igračka. E sad, u suštini, šta je poenta? Ova deca koja su, eto, nisu bila s roditeljske strane, vaspitne strane nekako obezbeđena, u stvari počinju da komuniciraju međusobno i da li preko igrice ili neke druge stvari, prosto im se otvaraju neka nova interesovanja. Opet da kažem, igrice imaju svoju jednu pozitivnu, ali i veliku negativnu stvar zbog tog vršnjačkog nasilja, razvoja, agresije i tako dalje, jer se deca poistovećuju sa likovima u igricama. Ne pričamo o tome, pričamo o drugoj sve stvari. Deca već tamo negde od 10. godine počinju da pripadaju određenim grupama na internetu. Te grupe, to jest to su sve neki pokreti i tako dalje, su stvarno svakakvi, preko muzičkih nekih grupa, opet, uglavnom, satanističkih grupa, do nekih, opet, pseudoreligijskih grupa i tako dalje. I, naravno, sporta, koji je u jednom delu interesantan, ali znam za sajtu, znači koji opet sport koristi samo kao alat, kao mamac, da ih uvuku u nekoj drugi priči. U tim grupama, sad, zavisnosti njihovih ciljeva, najčešće kreće rad sa nekim psihoaktivnim substancama, gde se praktično deca osvajaju na taj način da postaju kupci svega toga, jer to njima i cilj, a kasnije će godinama postati moguće i prodavci svega toga. Pa čak i dosta rizične stvari kada je sport u pitanju, da postoji kompletno tržište substanci za sport, na primjer, za razvoj mišića i tako dalje, za neke stvari koje pa i za devojčice, za razvoj tela, grudi, nogu i tako dalje, koje su u stvari potpuno neproverene ispod tržišta, ne zna se šta prodaju, deca daju novac za to. I to je zaista nezgodna stvar i mogu vam reći, svako malo se neka manja grupica ljudi skloni sa ulica, to jest uhapsi se zato što se bavi isključivo tom prodajem. Da sad ne spominjem dalje šta adolescente zanima, to je naravno pornografija, kompletan taj sad serijal utice pornografije na tu malu decu koja je stvarno užasan i treba isklanjati od toga, ali nažalost imao sam priliku da vidim, prevashodno ne znam za mame, pošto sa njima nisam prosto, verovatno zbog polnosti, nisam tako vodio razgovor, ali se sa muškarcima i sa očevima sam vodio razgovore gde čovek, otac deteta, muškog deteta koji ide u 3. osnovne, pokazuje mu otvorenu pornografiju preko mobilnog telefona. Rekao, čovječe, što to radiš, dete, ono, nema pojma ništa. Nije on jedini slučaj. Sad jedan izgovor bio, pa neće da bude gej, jel? To će ga sad usmeriti na pravu stranu, druge varijante, pa hoće da mu ja pokažem kako to s devojčicama i tako dalje. Znači, to je stvarno onaj problem teške psihološke prirode gde vidite problem u porodici praktično postoji i u roditeljima i to socijalna služba i zakone naravno ne primećuje jer nije toliko vidljiv i transparentan. Ali poenta je u tome što takvih ljudi, nažalost, zaista ima opet jedan značajan broj. Nema ih puno, ali značajan broj koji svoju decu ugrožavaju već u najmanjim godinama. Dok deca nemaju pojma, nisu ni svesni da tako nešto postoji, uvlačiti ih u te priče, to je bukvalno krivično delo i to je problem socijalne službe i psihijatera. No, eto, to su neka opravdanja i u suštini deca koje su ušle u rizike na internetu i koja su da li stradala ili se izvukli i tako dalje. One su to uradile zato što
su njihovi roditelji to propustili. Još jedan primjer od pre nekoliko godina, zove majka iz jedne naše firme, koja ima ćerku, neko nju prati preko Facebooka i tako dalje, uzeo je Facebook nalog, pa on nju poenta u tome da ide telefonom slika, znači bukvalno fizički prati i te slike objavljuje na profilu koje je njoj preuzao. Sve je to stvarno jedna užasna i neprijatna situacija, ali osjećate da vam neko diše za vrat, odnosno tom detetu. Rekao, dobro, sad mama se žali, pošto ne može, nažalost, opet za zakon je to nevidljiva stvar, dok se ne učini krivično delo, zakon i policija to ne vidi. Niti znaju ko čini, pa ne mogu ni da policija ne može ni na informativni razgovor nekog da privede. Ja pogledam profil te devojčice, a ona je prvi srednje razgolićen, obučena svakojako, jel, i na tim slikama dosta provokativno izgleda. Nazove mamu i kaže u čemu je problem, rekao, ste vi videli, i mama na mene napadne, kaže, pa šta vi imate protiv toga, sasvim normalno, devojka lepo izgleda, šta sad, tako dalje. I sad kad mama ima takav stav, ima ćerku koja je prvi srednje, koja se razgolićuje, koja sve to može da pokaže, praktično se reklamira, koja onda poenta žaliti se na to ako je dobili svog pratioca, jer kapiram da je to i bio cilj na neki način, i to je malo i njenoj mami, jer da je prodan na neki način, ja ne vidim drugu stvar. Isto, u suštini u tome mi ne možemo nikako da utičemo, prosto ukoliko nema saradnje sa roditeljima, ukoliko roditelji zaista ne shvataju neke te osnovne ljudske vrednosti da čuvaju, nema bezbednosti na internetu. I to je problem dece i celih porodice. E sad, tako deca se posle uvuku i u neke te sektaške priče i završe kako završe. Imali smo mnogo slučajeva, ovde su radili nekoliko grupa za prostituciju, gde su devojčice, zaista maloletne devojčice srednjoškolke, sebe prodavale tako što su se skidele, pravio su neku vrstu striptize pred kamericama, web kamericama u svojoj sobi i oni dobijaju nekih honorara od 30 do 50 evra za taj mesečni nastup koji gledaju razni ljudi i u suštini sve to, da kažem, ajde pošteno, fair. One su radile šta su radile, ovi su platili, nema fizičkog kontakta, mala zadovoljna, a roditelji nemaju pojma šta se događa. Na kraju kad se sve to raskrinka, bio je jedan slučaj gde su dve devojčice to radile, jedna više nije mogla da izdrži, nije smela da izađe, jer su ju ucenjivali kasnije da će reći roditeljima, rodbini i tako dalje, kako već to ide sa tim ucenama. I na kraju, kad je to došlo i do policije, raskrinkala se ta organizacija, ali hoću da kažem da takve stvari postoje i da jednostavno, i ukoliko smo sad mi ovde svesni, pošto nažalost na svim tim tribinama kojima sam bio najčešće, dođu već ljudi koji dosta znaju o tom i koji se čuvaju već svega toga i koji imaju neku vrstu svesti, tako da ne dođe ona prava ciljna grupa koja stvarno žele da reše neku vrstu problema i koja ne znaju kako s tim da izađu na kraj. I ne dođu oni koji ne smiju sebi da priznaju da ja imam problem, nego se sve nešto zamućuje i praktično se beže od problema, sklanjaju, okreću glavu. Problem sa decom nastaje kada se roditelji jave, ja to ne mogu, nisam psiholog, ne mogu da govorim o tome, ja sam informatičar koji ima to iskustvo iz policije i sad izbavljanje sektama, ali u suštini dođu roditelji pa na kraju kažu imaju velikih problema, čak i evo moji neki bliski prijatelji su se skoro javili, nažalost imaju problema sa svojom ćerkom, problem neke psihoaktivne supstance, sve ovo, onda rekao šta je, ima naravno Android telefon, sve je dozvoljeno, ceo sistem vaspitanja je bio potpuno onako liberalan, dosta slobodan, bez ograničavanja, tako da koliko god ta porodica bila dobra, dete je otišlo na stranputicu. Problem je u tome što to dete ima 16 godina i tu u stvari se teško šta zaista može učiniti. Sila ne deluje, već su to dovoljno godine da može mala da uradi šta hoće, ne da Bože da ode od kuće, da se ne javi i tako dalje, da napravi mnogo, mnogo veću vrstu problema, ali roditelji su sada, tek posle nekog razgovora, primetili da su stvari oni te probleme imali pre 3-4 godine, samo ga nisu osvestili. I to je generalno, tad je još nešto moglo da se rešava, pa čak i silom, ne možeš da izađeš iz kuće, nemoj da imaš Android, evo ti običan telefon i tako dalje. Sad sva ta praćenja, ukidanje naloga, pa to mislim ne može na jednog 16-godišnjaka više da deluje. I tu stvarno postoji sad problem koji trebaju da rešavaju ljudi iz drugih branši. Policija, nažalost, tu ne može ništa da uradi. Ali ono što može da zaokruži sve ovo što sam ja govorio, samo sam, kažem, dodirnuo neke teme, prosto nemam vremena da govorim toliko o tome, ili imam, ne znam, Željko, vi moderatori recite koliko mi imamo i šta imamo da pričamo. Stvar je u tome da, što smo na jednoj tribini u Privrednoj komori u Beogradu pre 10-12 godina, ne znam kada je to bilo,
spomenuli, pa to je bio glavni zaključak, podići znači svest o kritičkoj misli uopšte. Nije u pitanju internet, pitanje je bilo šta, televizije, štampa, mediji, razgovor sa nepoznatom osobom i tako dalje. Sve je sad, ta kritička misla praktično nestala i mi praktično ono što pročitamo, poverujemo. Pa ja, svedoci smo svaki dan da na Facebooku izađu neke tako zlonamerne informacije i da ih ljudi komentarišu kao da je to sad izvor, onaj najrelevantniji izvor iz, ne znam, neke novinske agencije, da je to istražen izvor. To je neko lupetanje koje je neko ispričao, stavio na Facebook i ljudi prosto veruju da se to zaista i dogodilo. Eto, imali smo svi krizu, verovatno sad čuli ste za ono navodno trovanje vode, ne znam kakvim metanom i ne znam kakve gluposti. Mislim, zaista, bizarna priča koju ono bi jedan osnovac morao odmah da shvati da nema logike da se to jedno s drugim poveže i tako dalje. A taman posla da se može poverovati da bi ceo državni sistem o tome ćutao pa da bi se potrovalo par miliona ljudi i kao to bi se zataškalo i tako dalje. Ali su ljudi tu mahom reagovali. Znači, dobijemo informaciju, pročitamo, odmah šaljemo, odmah dižemo paniku i odmah upadamo u strast. Nema te kritičke misli. I kad toga nema, onda tako vaspitamo decu. Odnosno, liberalno to vaspitanje deci dozvoljava sve i svašta, što će kasnije dodati do ovih rezultata. Narkomanije, tih psihoaktivnih supstanci, pornografije, pedofilije i tako dalje. Roditelji koji podržavaju naravno decu u pornografiji, posle se ispostavljaju da su ta deca većinski kad odrastu ljudi koji ne mogu praktično da nađe dobar odnos sa svojim partnerom, bilo to muško ili žensko, sad to je nebitno. Majke utiču na ćerke na jednu stranu ako ih uče da se razgolićavaju i da pokazuju svoje neke druge te fizičke atribute, a ne intelektualne stvari, dok očevi uče dečake da praktično žene treba iskorišćavati za svoje zadovoljstvo i da to je jedini normalan odnos, praktično zabava. Tako nastaju ljudi koji imaju na kraju 25 godina, završaju na klinikama od nekih poremećenih stvari, jer prosto ne može svog partnera da prihvati u nekoj ljubavi, nego ga gleda kao stvar s kojom će sebe da zadovolji. Porodice, roditelji to rade unutar svog malog društva. I kad pričamo svim ovim rizicima, ja samo uvek hoću da rezimiram temu da ta naša kritička misla unutar porodice mora praktično da bude utvrđena u nekim dobrim i jasnim pravilima. Tada ovi rizici zaista neće postojati. Ja znam porodice gde je sve otvoreno i nema nikakvih rizika, jer su deca normalno usmerena. Dete možda i hoće nekad da zalute na neki sajt jer će ga interesati, ali ga neće zadržati, o tome se radi. Jer prosto dete ima druga interesovanja. Niti ima vremena, niti će se sad baviti time. I u suštini se pokazalo i na nekim, pre jedno šest meseci sam s jednim kolegom iz policije imali neku tribinu u osnovnoj školi u vezi psihoaktivnih supstanci. Verujte mi, nevjerovatno, ali deca znaju puno toga. Znači, šta se trguje ovdje u Novom Sadu, u klubovima, to je nevjerovatno, to je ceo asortiman nekih psihoaktivnih supstanci od tableta koje liče na aspirine do nekih medvedića i tako dalje. I koje su dosta opasne, neke mešavine, hemijske i tako dalje. Deca u osnovnoj školi znaju nazive svega toga, ali jako mali broj dece će ući u kontakt sa tim i ući u rizik, jer prosto iz njihove reakcije vidite da oni to ne podržavaju. Nažalost, desila se ona tragedija u kontrastu pre nekoliko godina, gde sam bio u nekoj istražnoj priči oko svega toga, jeste velika tragedija i deca stvarno jesu stradili i tako dalje. Ali u suštini, šta će deca u takvom klubu? Obzirom da je kontrast bio određene forme, klub i tako dalje, u kontrastu se nije puštala samo muzika, radile su se i druge stvari. I u suštini kad postavite takvo pitanje, u takvoj tragičnoj situaciji praktično ne možete ni postaviti nikakvo pitanje. Ali nekad možemo da prokomentarišemo i taj deo na ovako zatvorenim tribinama, da me ne shvatite pogrešno, ali u suštini neki mladi ljudi se zaista nalaze na pogrešnim mestima i stradaju. Problem je u tome što roditeljima ne možemo objasniti da su ta deca stradala zbog njihovog vaspitanja, nažalost. Problem je cela struktura što je neobezbeđen klub i tako dalje. Sve to što je dokazano je dokaz i to su činjenice, ali njima nije bilo mesto tamo. I u suštini sve to što se događa sa našom decom, pa i kad je pitanje u internet, u suštini kreće iz porodice. I to se na kraju ispostavilo kada su deca u sekund, kada su u problemu, kada se prezaduže preko interneta na neki drugi način, kada koriste psihoaktivne substance, uvek je roditelj bio problem. Ali uvek.
I to je uvek bio ovaj, rezime cele ove priče. Ako treba nešto da dodam, ja ću raditi. Ako imate pitanje nekako? Da, ako ima neke pitanje, slobodno za bilo koga od nas.